Eko danas Zorica. Ja, ništa, divna žena, lepa. Pap, izvoli. Snimak. Međutim, onda prestanu Zorice. Mm-hmm. Prestanu da laju kad znaju da će biti korpus znam delikte. Znam ja to, Milane. Odmah tada. Znam razumem ja to. Sve. Milane, što ne prozvješ? Što ne prozvješ? Neću, kaže Milan zavađa. Ne zavađa više nikoga. Ko zavađa, ne zavađa niko? Mariković, izvoli. Ja bih rekao, ti ustani kažeš. Dobro, ti bih rekao, Miću. Dobro veče. Ja neću da komentarišem Zoricin budžet, mislim da sam danas rekao kome čuo čuje. Nisam sigurno taj koji ogovara negde sa strane, u to sam apsolutno siguran, jer to inače ne radim. Ali sam se sada ozbiljno iznervirao, jer već danima pratim taj sukob između Zorice i Mikice. Moje mišljenje je sledeće. Da, Zorica Marković, ja je poznajem dosta dugo gledajući i učestvujući sa njom u realitiju, imali smo taj sukob. E, Zorica Marković je ovaj put, koliko ja provodim vreme sa njom, vrlo blaga. Ja vrlo dobro znam da Zorica Marković ima za pojedine ovde ljude većinu neko drugo mišljenje, ali Zorica taktički i polako čeka svojih 5 minuta. Pa, kao i većina doš, nas. Dalje, Mikica ima 2 problema, što se mene tiče. Mikica je na početku prozvan od strane gledaoca da je neaktivan. Ja verujem da Mikica ni malo nije glup čovek. Ja sa Mikicom za sada nemam nikakvih problema, mada poslednjih dana Mikica meni dobacuje kao da želi neki konflikt sa mnom. Sačekaj, Mikice, molim! Sačekaj, evo ovako. Mikica je imao taj problem kada su ga gledaoci prozvali. Ja mislim da Mikica ovde nije došao da bude Miki je najbolji drug. Znaš šta je problem? Ok, ja neću da se nadvikujem, ne pada mi na pamet. Dobit ću ponovo reč. A ti mi uopšte nisi interesna sfera. Hvala, da završim. Mislim da Mikica Bojanić nije ovde došao da bude Miki je najbolji drug i da ga Mikica vodi, da ga Miki vodi kroz reality i da je Miki hteo, da je Mikica kad tad planirao da uđe u neki normalan sukob, da kaže ono što misli. Mikicu je Zorica prva potkačila, Mikica je napravio sledeću grešku. Na žurci, kada mu je pevao brat, Mikica je prišao Zorici, odnosno na mikrofon rekao da želi pomirenje, Zorica je to prihvatila, ali je Zorica to vrlo vešto reality iskoristila, povukla se, primila njegovo izvinjenje. Naravno da je zbog toga Mikica, ne pričate, Mikica hteo i očekivao neku satisfakciju u vidu budžeta i da će sad Zorica njemu da se dodvori, a zbog svega što se Mikici dešava i što mu se desilo nazad Drugoviziji, gde ga je većina ljudi koji nemaju veze sa muzikom, možda bi i mene to pogodilo da sam pevač, da mi neka Anđela ili neka Sofija Una govore, što je meni potpuno bespotrebno, da neko ko nema veze sa tonalitetom, tonovima i ostalo, govorite Mikici Bojaniću da je pogrešio, Mikicu je tu malo udario još malo kompleks i sada Mikica meni bar izgleda, možda grešimo, možda i ne, da Mikica jedino želi pravu svađu sa Zoricom, što isto legitimno, taktički dobro, da Mikicu Bojanića upoznamo kao reality učesnika, a ne samo kao pevača. I da, mislim da je Mikica ovih mjesec dana apsolutno bio u senci Mikija Đuričića, jer Miki uvek... Njegov brat kaže da njega ne prepoznaje. Da. Kaže, onda prečuti nekome. Ja bi pre Mikicu ovako, nego da ne pričate o Mikici Bojaniću pevaču i da ne pričate o Miluša Bojaniću. To je nedopustivo. E tako, i Mikica mislim da treba da imaš dobar sukob. Ako hoćeš sa mnom, možeš, ja ne bih želeo, jer te ja ne poštem. Zato što imaš te neko, čim progovorim reč, mislim da si u senci Mikija Đuričića i mislim da je Miki nesvesno, jer poznaje Mikija, Mikiju ne treba ta vrsta igre i Miki je poseban tamo. Da vas je Miki nesvesno i tebe, Zvezdan je drugačiji tip, to je drugi tip, ali da si ti uvijek u senci Mikija, sve što Miki kaže ti to aminuješ i to je to. Mislim da treba da budeš samostalan igrač ako imaš problem sa Zoricom, a da vidim da ona sad ne želi problem sa to. Mikice, nećemo združiti više. Pa nije mi još interesantno. Ne, to sam te, a ovde izgleda kao da Mikica to potencira. Hvala da je. Ej, mogu ja da pitam nešto sad? Zvoli Miki. Ako se mi družimo i nama je lepo u našem druženju, šta je bi sad bilo? Ne moraš ti njemu zabraniti. Da, pri tome. Evo sad nije zabraniti. Da li je moje, ako sam nekog zavolio i drug za sreću? Ti ga stalno braniš, govoriš u njegov ime često. Ne, ja sam govorio, svoje sam pomenut. Da, da, sad. Da, i svaki put kad mislim da je u pravu, ko kad ne bude u pravu, kažeš joj, mislim da greši. Da li, ako se družiš s nekim i dobar si s njim, i ako vidim na šta će to izaći, to, pa meni normalno reći, pusti, nemoj. Tišina dole!
To je druga koga posao. Ne razumem. Ali on je odrasto čovjek. Da, ali ne razumem šta. Sad ti da se on svađa zbog realitija, da pravi sranje. Ne bih ja to voleo. Ali lično bih više voleo da je aktivniji. Čovjek priča... Mislim da je shvatio da treba da bude. Ne sviđa mu se realiti, neće da ide kući, dve nedelje na Goran da ostane, da se aktivira, da bude okej. Znači, pritom pričate nešto što ne znate. Ne provodite, nis duže provao s nama minut jedan. Znači, po meni, svako s kim sam dobar, reću, ko što evo i s ovom malom nisam ni dobar, Valentini, pa sam i danas rekao, imaš 17 godina, ne smeš da se napiješ, ne smeš da imaš seksa ovde, mlada si, ostavit ćeš utisak sebe. To što možda vi bi voljeli da je drugačije, to je vaš problem. Ja kad god mislim da je neko koga smatram ovde prijateljem, da može ući u problem, to naravno da će ga povući za ruku, a ste šta radi, budalo si normalno. Nije to problem, treba da se suoči sa Zoricom. A zašto? Kad se odmah. Da bi bila gledanost. I ako ti misliš, mislim da nije pametno da sluša samo tebe. Ako on hoće... Ne on, i za Zoricu njega, jer se znaju tolike godine. Da se spusti lopta. Slažem se. Da se spusti lopta, da se ne svađaju. Ako ti smatraš da je to loše, što mislim njima, to sam rekao i Zorici. Onda nije morao danas, što ga nisi posavetovao, ako si već rekao Zorici da da 4003, kao što je Zorica rekla, ja ne znam. Ne, ja sam rekao, mene može i mali, budu da ju... Nikica nije morao prvi odmah da se javi. Ušto je dobro, usam 4000. Čemu se radi? Ma nije budžet. Nije budžet u pitanju. Bespotrebno je da se sada navodi to. Ja sam skapirao što je njemu zasmetao. Mogla reći, misli da si loš, da ovo, da ono, ne... Miki, njemu je isključivo zasmetao mali budžet. Od toga je sve krenuo. Nije tačno. Jeste, Miki se... Dobro, ti imaš pravno svoje mišljenje. Samo da odgovorim, Ivan. Milane, samo da odgovorim, Ivan. Miki je u pravu... Da se osvađa tu, ne razumijem. Ja nisam želela nikakvu raspravu danas. Ugrizla sam se za ruku, jezik, uho i nogu. Za guzu nisam mogla da stignem. Ej, izvini, nisam mogla da Milane, dohvatim zato što... I pošto Bane kaže da ne mogu da ga prepozna, da ga ja sputam, nek uđe on... Ne, u svađama. Da, nek uđe on, pa nek se on svađa. Evo, Mikica neće. Polako. Uđi Bane, ti pa ti svađaj, diš kako je. Polako, ako Miloš ne bude, razumeš? Onda mu što Mikica to ne kaže, da je Mikica. Pa šta nisam odbranio? Miki, ako te sluša, ali bespotrebno na ovog čoveka napadate što ne da se sluša. Ovo da napada on, reaguje čoveče. Da li mogu samo odgovoriti? On reaguje, Miki. Svako ko ima, ja sam budala što ne mogu da budem takav što bi progovorio na dupe kad dođe ovaj situacija. Svako ko može u realitiju da ne odgovori svakome, da ćuti, da proguta, taj za mene pametan čovek. Ali on je gutao priča i hoće svađu, Miki, ja neću. Da, baš hoće svađu. Pa nije koji govori to po 5 dana. Ja sam ti pokazao. A danas nikakav problem nije bio. Ali Mići, on govori da se zajedno dođe kući, šta je svađa. Ko kaže, čovjek, u to mi kaže. Ko govori, ko snimljeno je, čovjek govori svađu. Ne, što kaže, što ja se zajedno. Nije baš Mikica muto, ima ovdje ljudi koji su stvarali. Ja mislim da se on steže, da bi on to nevio. Ali da ima... A nam neće čovjek da bude deo. Evo što je ovo, dakle, tebi to! Pa što je došao ovdje? Daj, Miki, volite, pusti me ti priča. Neće čovek! Onda me laže! Milane, Milane, čekaj. Ja pitam što on meni govori. Pusti ga da vidiš da bude sam, onda viš da će biti. Ne, njima je to sad što nas disdružimo. I da li polako da se to gleda. Ali on viće, ti nećeš, pošto ti došao. Ne, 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 ne. Neću se svađa. To nije ko ja danas što sam ovo rekao, jebim li ti malo ovo. Ne, Miki, pusti njega da to kaže. Ali on neće da bude tako. Pa kako neće kad se svađao sa mnom, čoveče? Zato što si povredila tamo gde nisi trebala i izređala i što se nisi... Tišina ljudi! Uvijek si ti mene ovdje na vezu. Le, Ivane, i to zajedno sa svima njima. Ako mogu da ti odgovorim, ako te boli glava, ne moram da te... Samo da ti odgovorim za to što si rekao pomirenje. Ne, ne, možda nećeš, brate, šta? Ja sam uvek tu. Evo, samo da ti objasnim. Odmah se desio Banetov dolazak. Posle odmah svađe. I negde sam osetio potrebu, meni ne treba nikakav vetar u leđa, ni od koga, mada mi je drago da ne budem sada. Gledaj, odmah se to desilo, ja pošto Bane se javlja i Mići i ovim svim ostalim kolegama, pa sad taj naš sukob glup prvo je i tekako sarađivala sa Sinišom Tufekđićem i sa svima njima i osetio sam negde potrebu da... Ja te razumem sa te profi strane tvoje, ali te ne razumem sa reality možda. Ali bate, zašto? Pusti me da završim. Ja nisam... I sad sam rekao, ne želim se svađam sa Zoricom i ne interesuje me ta svađa. Kad me bude uvredila, dirnula, dobit će 6 puta više, ne bojim se nikog, ne Zorice. Mićo! Vidi ovako. Ma da. Ajde, ajde. Samo ti, to nije bilo samo...
izvinjenje da ja nešto od Zorici želim, da hteo sam da spustim loptu, a sam taj dolazak, Bane, to da ne ispadne, sad mi smo tu veselimo se sve. Nije ti niko savjetao Zoric... da se izviniš Zorici? Ne, okay. Ne, nisam se ja nju izvinio, mi smo zajedno, i prvo i ona i ja, ne može niko, nego se mogo sam ja, ako Zorica dobra, to, da to ljudi... nije htela, ne bi ni došlo do toga, ali tako? Ti bi rekla ko te jebe i tebe i... sve ostale, tako da to je to. Ne, Milane, nisam ja tako prekidanje loš, svađe i prekidanje raspa nije završetak odnosa i rješenje svih problema. Znači, to je samo guvanje po tepi. Onda se samo prati ko koga gleda, ko šta. Moment, nikakvi budžeti, nikakve intonacije, nikakve frizure, nisu bol problem. Ovdje dubinski problem, vi se ne volite, to jasno kao dan. Da. Ne mrzite se, ne, nisam to rekao. Pa ona može samo, ne, samo ne dam ni ona da pominje. Ja pa ona može tu. Samo da ide napolje pa s njim ne krešava. Ja to ne znam šta je. Zaboli me za njihov odnos, druže. Opet ti. Ali šta imaš ti mene onda? Ne kapiram uopšte šta. Pa nemam ništa. A budžet nema. Pa nemam ništa, Miki, se samo zato što smo se svađali što si... glupost izgovorio vezano za to jebeno pile ili kokoš i uopšte generalno izgovorim reči svađe. Ne, ne, da te pitam, ne tražim nikakvu podršku od tebe. Eto da li sam, ja smijem da posumnjam na nekog da je uzao pile? Šta je sporno? Šta je sporno, Zoric, da sam posumnjao, nisam ti glavu skinuo. Pa nisam ti ja glavu tebi skinula, da sam ti rekla da si fikus i da treba da se aktiviraš. I šta je tu loše? A sam ja rekao da mi to smije. Aktivirao si se. Šta je tu loše? Aktivirao si se. Pa loše, Zoric, pa zato što ne poznaješ me, ne znaš dubinu problema, svih ovo. Ne, nema to što si došao. Ja se ne bunim. Ja nisam rekao što si došao. Pa ne, oni komentarišu. Ja sam samo... Pa imao sam pravo sumnju da zato što smo imali oko toga... Mihice, nije suštine. Milane, pusti na maj, Milane. Pustite vi tamo vašu... Mihice. Nije suština problem, sam te malo molim vas. Ovdje je problem što je svađa žučna i vrlo, vrlo oštra, nije pila razlog za to. Pa znači, nije pile razlog. To je samo povod. Znači, razlog su dubini. I sina za dubini. Drugari. Ja ne znam šta je, ja nemam pojma šta je. Zorica ovdje ni nije iznela, ako je pročitala šta je Miloš izjavio. Ali rečenica... Samo naslov problem. Ja sam samo naslov. Pa ne da nađem kad ne... Ali rečenica nije na ovdje, svi ste vi Bojanić i to i to. Pa Miloševa, ti si taj ta pjevaca. To je dokaz da smo opravili da je to mnogo dublja priča. I neko ona rešava s Milošem kad izlađe, ne interesuje me uopšte taj njihov sukob. Ako je sukob Zorice i Miloša, onda treba tu da se završi. Mi što nikad veze smo. Kako ja veze imam, ali da nemam pojma, nek se oni rešavaju njihove stvari. Tišina ljudi! A ne treba njih sada koristi Miloša, znači on ima svoj problem. Dobro, što sam vam tebe rekla kao neko sad iskusnu reliciju, nije to nema, nije nikog, to je samo njen rezon. Ima prava na to, ali imam ja prava da kažem šta sam ja vidio, ništa više. Samo to ni uvreda, opet... Nisam shvatio Miću kao uvredu. Tako je, počeo pa da došlo do žestoke svađe. Tako je, ja to nisam shvatio kao uvredu, pa nisam ovo jevo te. To je da su razloze dubinski mnogo veći, jer vama da uđete u sukob treba samo sekunde. To je cijela priča. Što se tebe tiče, ne slušaj nikoga. Priče imate, nemate, bolite kurac. Ti dobro znaš gdje si, šta si, narod će dobro... Kad imaš svoje mišljenje, narod ćeš izneti, pa ljudi bez mišljenja su... Znači, ima za drugari da bi znali ne bili ovdje, tako ta priča. Koga ima, koju kadru, ko nije, to je priča ovih bila ovaj, bez veze. Ti gledaj kako je tebi dobro i radi šta je tebi dobro. To sam rekao pet puta. Ako nisi za ovo, ako nisi smatran, nisi za to ne pada. Na kapiju dobro ide kuć. Evo tu priča, meni teško pada kraj. Završeno. Ja još nisam čuo iz Mikicinih usta da mu se ide kući. To smo čuli iz Mikijevi. Ti i ja nismo pričali uopšte na tu temu. Šta ti sina za drugari. Pričam samo sa Mikijem, tako da neću kukati, neću kukati na vrata. Ja mislim samo da on i tekako balansira. Ako uđe da priča, ostaće debelu u realiciju. Goto. Ako bude ovako želi kuće, to je samo radog. Šta će dobro, da nismo to čuli. Ako uđe tu mjesec dana većini problem. Posle mjesec dana te neće ni zanimati više ništa. Ma to je njegov problema Miloša Bojanića koji jebe, pusti čoveka, on nema veze sa mnom i s tobom, nikakve. Okay. I obrnuto. Majo, hajde čujemo tebe. Jesi